Da li ćemo vidjeti naše bližnje posle smrti, kao što kaže Biblija, iako su oni bili nemoralni? Pa, svi ljudi koji su živjeli na zemlji su bili nemoralni, kršili su Božji zakon. Jedini koji je bio moralan, njega su razapeli na krstu, koji nikad nije pogrešio, Isus Hristos. Tako da, naši bližnji koji su pravili greške, a svi su pravili greške, a imali su pozitivnu tendenciju, bit će spašeni i bit ćemo sa njima, moćemo da ih vidimo i s njima da živimo kroz večnost. Oni koji su imali negativnu tendenciju, koji su bili destruktivni, njih ćemo moći da vidimo, ali oni će biti jednostavno po Bibliji uništeni. Tako da, ali moćemo da vidimo život svakog od članova naših porodice, bliže i dalje, i da vidimo život bilo koga ko neće biti spašen. Zašto nije spašten? Bog, pre nego što je uništio i Sodom i Gomor, on je razgovarao sa Avramom i dao mu objašnjenje zašto će Sodom i Gomor da budu uništeni. Tako da svi ljudi koji jednog dana budu bili kažnjeni i uništeni, njihovi rođaci i prijatelji će moći da dobiju odgovor zašto će oni biti, zašto će doživjeti takvu sudbinu.